crno ili belo. Dok sam bio u osnovnoj školi, ozbiljno sam se posvađao sa dečakom iz mog razreda. Zaboravio sam zašto smo se posvađali, ali nikad nisam zaboravio šta sam naučio tog dana. Bio sam ubeđen da sam ja u pravu, a da on nije. On je također bio ubeđen da je on u pravu, a ja ne. Učitelj je odlučio da nas nauči jednu vrlo bitnu životnu lekciju. Na sred školskog časa učitelj me je postavio sa da sednem na stolicu koja se nalazila sa jedne strane njegovog stola, a drugog dečaka na stolicu sa druge strane istog stola. Na sredini stola nalazio se veliki okrugli predmet. Jasno sam mogao da vidim da je predmet crn. Učitelj je pitao dečaka koje boje je predmet. Odgovorio je bele. Nisam mogao da verujem da je njegov odgovor bio bela boja, kada je bilo očigledno da je crna. Još jedna svađa je započela između njega i mene. Ovaj put oko boje predmeta. Tada se učitelj ponovo umešao i rekao nam je da zamenimo mesta. Kada sam stao na njegovo mesto i učitelj me opet pitao koje je boje predmet, morao sam da odgovorim bele. Predmet koji je stajao pred nama imao je dve strane. Jedna je bila bele boje, a druga crne. Ponekad, da bi potpuno sagledali nečiji problem i zaista ga razumeli, moramo da se stavimo u poziciju te osobe i problem posmatramo iz drugog ugla. Bogatstvo. Bio je jednom jedan dečak čija je porodica bila veoma bogata. Jednog dana njegov otac ga je odveo na put do jednog siromašnog sela. Cilj putovanja bio je da pokaže svom sinu kako žive siromašni ljudi, kako bi on kada poraste umeo da ceni svoje bogatstvo. Tako su stigli do sela na jednu farmu kod jedne veoma siromašne porodice. Oni tamo provedu nekoliko dana i na povratku otac je upitao svog sina da li mu se svidelo putovanje. O, bilo je sjajno, tata, dečak je odgovorio. Da li si primetio kako siromašni ljudi žive? Da, jesam, rekao je dečak. Otac je zamolio sina da mu ispriča svoje utiske sa njihovog putovanja. Pa mi, počeo je dečak, imamo samo jednog psa, a oni imaju četiri. U našem vrtu se nalazi bazen, dok oni imaju reku koja nema kraja. Imamo skupe lampione, ali oni noću imaju zvezde iznad svojih glava. Mi imamo samo mali komad zemlje, dok oni imaju beskrajna polja. Mi moramo kupovati hranu, a kod njih ona raste. Imamo veliku ogradu za zaštitu naše imovine, njima to ne treba, jer imaju prijatelje da ih štite. Otac je bio zapanjen, nije mogao da kaže ni reč. Onda je dečak dodao: "Hvala ti, tata, što si me doveo da vidim koliko smo mi siromašni." Ova priča pokazuje da se pravo bogatstvo kao i prava sreća ne meri materijalnim stvarima. Ljubav, prijateljstvo i sloboda su daleko vredniji. Čini drugom što želiš sebi. Jednom su mirni stanovnici zemlje pitali jednog veoma moćnog čarobnjaka da zaustavi sve ratove i krvoproliće na planeti. To je jednostavno, rekao je on. Ja ću uništiti svo oružje na zemlji i niko neće biti u stanju da se bori. To bi bilo odlično, uzviknuše ljudi. Čarobnjak je upotrebio svoju magiju i to bi urađeno. Nije više bilo oružja, bio je mir na planeti, a većina onih koji su bili skloni da se bore nisu mogli da pronađu oružje. Kada su konačno shvatili da je oružje zauvek nestalo, oni su napravili koplja od mladih stabala i ponovo započeli da povređuju jedni druge. Kada je čarobnjak čuo tako loše vesti, on je rekao: "Ne brinite, ja ću uništiti svo malo drveće
pa ovi nasilnici neće biti u stanju da se bore. Posle dva ili tri dana bezuspešne potrage za mladim stablima, pogodnih za izradu kopalja, buntovni ljudi počeli su da seku veliko drveće, kako bi od njih napravili palice. Krvoproliće je ponovo počelo. Čarobnjak uništi svo veliko drveće, ali su ljudi počeli da izrađuju noževe i mačeve od metala. On je uništio sav metal na planeti, a onda su oni počeli da bacaju kamenice jedni na druge. Bilo je potrebno uništiti i kamenje, smatrao je čarobnjak. Tada su se pobunili ljudi koji su zagovarali mir. Svo drveće je nestalo, nema metala ni kamena. Kako da živimo, šta da jedemo? Ljudi će uskoro umirati i bez borbe. Ne, ovo je pogrešno rešenje problema, zavapiše on. Čarobnjak je bio zbunjen. Ne znam kako da rešimo ovaj problem. Ljudi su pali u očajanje, nisu znali šta da rade. A onda se iz gomile jedan pametan klinac obratio čarobnjaku. Znam šta treba da uradite. Neka se ljudi osjećaju onako kako drugi vide njihove postupke. Ako je jedna osoba povredila nekoga, neka osjeća tu istu bol. A ako on donosi radost drugom, neka osjeća tu istu radost. Dakle, niko nikoga neće povrediti, jer će odmah osjetiti njegovu bol i morat će da prestane. Svi ljudi su bili zadivljeni veličinom dečakove ideje, a čarobnjak je odmah otelotvorio njegovu zamisao. Vratio je također svo drveće, kamenje i metal, pa čak i oružje. Od toga dana niko na planeti nije pokušao da povredi svog bližnjeg. Ljudi su počeli da pomažu jedni druge i nastavili da žive u harmoniji i radosti. Nastavak u sljedećem videu.